Zamislite da je taj sistem represije Tribuna Ivkovića funkcionisao nekih 6-7 godina i da je to tinjalo, da kažem, akumulirala ta negativna energija i da je to jednog momenta moralo da eksplodira, što se i desilo. Sad vi mene pitate zbog čega možda to izbile za pobunu. Prva osnovna stvar, radi maltretiranje. To je bio neki lični obračun, dovoljno da neko od komandira dođe pijan, nervozan i da iskali bes na bilo kom od odbora. Mislim, to je tako vreme bilo tada, razumijete. Vrata od soba su bila zaključavana i tek pri samom izvođenju, svođenju dole, pošto smo svi uglavnom s pratovima, svođenju dole, čuješ, nemoće se da uradiš bilo šta. Mislim, ta nemoć je, kažem, stagnirala i čekala svoj moment. Taj moment je bio u tom političkom raskoraku dolaska demokratskih snaga na vlast. I dan danas se ne zna zašto su stvarno izbile pobune u srpskim zatvorima. Sagovornici dosjeja Zatvor obično zastupaju 3 teorije. Prvu, da su u srpskim zatvorima vladali nesnošljivi uslovi i ogromna tortura. Drugu, da je manjak u zatvorskim kasama trebalo opravdati naknadnom obnovom zatvora. I treću, da su sve pobune diktirane direktno iz vrha državnih službi. Ono što je sigurno, to je da se unutar zidova dešavao žestok obračun između osuđenika. Povodi su potpuno različiti u različitim kazneno-popravnim ustanovama, potpuno se razlikuje situacija u Požarevcu u odnosu na Sremsku Mitrovicu. U Požarevcu mi nismo imali primedbe da su primenjivana tortura ili, da kažem, maltretiranje osuđenika, dok je to bilo prisutno u Sremskoj Mitrovici. Isto tako, taj element nije bio prisutan u Nišu. Tako da ne možemo tu da pravimo paralele. Ali ono što je zajedničko jeste da je taj životni ambijent, počev od pitanja hrane, sredstava za higijenu i tako dalje, jednostavno bio nezamislivom niskom nivou, uključujući to da su zatvorenici bukvalno bili gladni. Pobune izbilo tačno u 4. novembar, već u godini 2000. Pošto je ta vest stigla negde, čini mi se, iza ponoći iz dežurne službe Vlade Republike Srbije, da je u Kazneno-popravnom zavodu u Sremskoj Mitrovici izbila pobuna. Ja se nalazio u svojoj kući. Pošto kasno ležem, bio sam budan i prvo sam pitao da li su obaveštene i moje kolege, još dvojica koministara koji su tada bili sa mnom u Ministarstvu pravde. Onda sam ja nazvao na kuću gospodina Spahovića, Seada, i otprilike mi smo iz 3 pravca krenuli te noći put Sremske Mitrovice. Prilazimo Sremskoj Mitrovici i već na par desetina kilometara se videla jedna ogromna buktinja od zatvora. Bilo je potpuno jasno
da se ne radi o običnoj pobuni, već se radi o jednoj pobuni koja je krenula da ruši zatvor. Pa to je spontano došlo. Spontano. Ljudi su mnogo ogorčeni bili, razumete, puni mržnje, svega, znači, to je spontano bilo, znači, jednostavno, eto, znači, jednostavno da se uništi sve, da se spali to što je neko sećanje ima na zlo i tako. Inače, moram da kažem da nas je zatekla prilično ovako biblijska scena kada vidite da zgrade gore, kada vidite da osuđenici su proterali bukvalno stražare izvan zatvorskog kruga i da situacija jednostavno iz časa u čas eskalira. Znači, ljudi su to ispoljili na taj način što su lomili, palili, ne znam sve šta su radili. Tako da se na taj način vidio bez svega toga, kažem, tortura tog upravnika, Tribuna Ivkovića, razumijete. Gde ima to u svetu da upravnik dođe sa bezbog palicom da te bije, znači, to je smešno. Gde ima to? Sa bezbog palicom da te veže za galender, da te lomi i to, razumete? Na osnovu činjenice da su zaposlili sve punktove, između ostalog i sve kontrolne punktove, ja sam izdao nalog da se krene sa pokušajem da se preko sistema radiostanice uspostavi kontakt sa bilo kim i da se uspostavi razgovor kakav takav. To pozivanje da se neka lica koja bi oni opredelili jave, ja sam se legitimisao ko sam, upravo iz tog razloga što je poruka koja je bila poslata da se traži razgovor sa mnom. Onda smo se mi malo povukli na pola sata da se dogovorimo među sobom šta valja činiti i onda smo ušli u te neke pregovore sa pregovaračkim timom zatvorenika. Tada je krenula igra nerava gde da se razgovara. Ja sam insistirao da se razgovara van kaznione, u okviru zatvora, ali van zidina, dok je zahtev bio da se razgovara unutar zidina, normalno sa zahtevom da ja uđem unutra bez obezbeđenja, bez stražara, normalno nenaoružan, kao što sam i bio nenaoružan. Da bi na kraju uspeli jednim, da kažem, mirnim tonom, iako je zaista bilo jako dramatično te noći, utoliko što su počele da dolaze informacije da je došlo do obračuna između zatvorenika, da ima povređenih, da se izbacuju ranjeni preko zidova, otvaraju se kapi, bukvalno se izbacuju povređeni zatvorenici koji su morali da budu izbrinjavani u to vreme. Dokle nije došao taj, da li kako se zove, pomoćnik ministra Subašić, tada u to vreme je došao i razgovarao sa nekom timom kao krinzi štab, mi to zovemo, osuđenicima koji su se dogovorili neke tačke, smatra treba da se ispoštuje, da bi se normalno mogu živeti u zatvoru. Znači više da ne bude zbog neka sitnica, zbog neka glupost, da neko dobije, na primjer, 20 palice. Tim koministara imao je svoje zahteve da se osuđenici unutar zidina organizuju, da se uspostavi red i prestane sa paljenjem. Kada se otvorila ta ogromna čelična vrata, tu je bila postrojena jedna grupa ljudi, znači osuđenika, uredno, njih možda 15-ak. U mraku ja nisam mogao da vidim njihova lica i trebao sam da donesem odluku da li ću da zakoračim unutra i da se iza mene zatvore vrata i da se zaista realizuje taj plan oko eventualno mog kidnapovanja, da bi u mraku, iz mraka jednostavno jedan od lica koje je tu bilo, slučajno bio moj klijent, koga sam ja branio, u jednom postupku koji me prepoznao i potvrdio u stvari da ja jesam i to rečima, pa Čika Dragane, stvarno ste to vi. Ovo sa Čika, jasno nam je da se radi o mladoj osobi i ja sam stekao utisak da je to prelomilo celu stvar. Njih je predstavljao jedan osuđenik
koji je imao unapred pripremljene i ispisane više desetina zahteva. Kada sam to video, bilo mi je potpuno jasno ti zahtevi po načinu kako su formulisani. Oni su bili besprekorno formulisani u svakom smislu. I u pravnom i u gramatičkom, a i vrlo su sistematski poređani po značaju i snazi. Moj prvi utisak je bio da se tu radi o organizovanoj stvari, da to nije autonomna stvar koja je iznikla samo od sebe ili po sebi. Nismo tada još imali ideju, niti sam ja imao zaista ideju ko stoji iza tih pobuna, odnosno tada pobune. I zbog toga su ti pregovori u Mitrovici trajali čitavu noć, ne znam, od 2 ili 3 u toku noći do 8 ili 9 ujutru. Oni su imali 3, kako da kažem, vrste zahteva. Prvo, da se poboljšaju uslovi. Drugo, tražili su određene kadrovske promene. I treće, tražili su amnestiju. Znači, neko smanjenje kazne. Oni jednostavno teško su mogli da shvate pravno stanje stvari. U tom trenutku zakon o amnestiji nije imao ko da donese, jer je parlament bio raspušten, postojala samo ta prelazna vlada i jednostavno argumenti pravne i ustavne prirode koji smo i mi predočavali da to u ovom trenutku jednostavno nije moguće, jer nema parlamenta koji bi mogao da donese zakon o amnestiji, oni čini mi se da nisu uvažili. Mi smo rekli da mi kao vlada možemo da uradimo predlog zakona i da ga na neki način preporučimo vladi koja će biti izabrana nakon sprovedenih izbora naredne godine. Kad dođe do promene vlasti, neke drastične, obično se pravi ta amnestija i to je nešto što smo mi mogli lako da obećamo zato što je to inače sledovalo, to je bilo predviđeno. Što se tiče poboljšanja uslova, ja sam se uverio da je taj zahtev bio potpuno opravdan. Ne znam kako je sad, ali tada to je bilo jezivo. Uključujući i neke stvari koje smo čuli, za koje ja nisam mogao da verujem, a to je da se prema zatvorenicama ne izvršavaju strane zatvora obaveze u pogledu obezbeđenja najelementarnijih higijenskih stvari, uključujući recimo sapun. Međutim, zahtevi su onda počeli da se šire i oni su bili vezani najpre za standard zatvorenika u samom zavodu, za težinu paketa, za mogućnost poseta, za sve ono što je podzakonskim aktima na neki način bilo uređeno. I mi smo tu bili, da kažem, u prvi mah prinuđeni na neke ustupke kako bismo sprečili posljedice većih razmera. Gorele su spavaonice, gorela je zatvorska bolnica. Imali smo posle informaciju da je bila zauzeta od strane zatvorenika i radionica koja je imala ne samo sve vrste alata, nego je imala po našim informacijama i ogromne količine gasa za autogeno zavarivanje, što u takvim situacijama može da bude i veoma snažna eksplozivna naprava. Tako da kažem, ti prvi dani su bili prilično šokantni. Oko podne, nešto iza podne, znači narednog dana, javio se preko radio stanice sasvim drugo lice, ne ono lice sa kojim smo pregovarali, sa obaveštenjem da ta grupa sa kojom smo mi pregovarali u stvari su njih izdali, da je formirana druga ekipa za pregovore i da se ne priznaje ništa na što su oni pristali, prema tome da u stvari nema sporazuma. I izričit im je zahtev da nas trojica ko ministara uđemo u taj zatvoreni krug, normalno bez oružja i bez prisustva čuvara, samo nas trojica i da ih obavestimo o tome šta smo mi kao država spremni da im učinimo kao ustupak.
pošto nije bilo vremena za neke razgovore, sećam se da smo se nas trojica ovako samo pogledali međusobno i u istom trenutku klimnuli glavom i ušli sa njima u taj zatvoreni deo zatvora, iza zidova, i moram da kažem da nije svejedan onaj osjećaj kad čujete škljocanje one brave iza svojih leđa. Tamo se na jednom ogromnom prostoru nalazio praktično kompletna populacija od nekih 1000 i nešto ljudi u različitom stanju. To je bilo izuzetno dramatično. Videli smo da je to poprilično dobro organizovano sa razglasnim uređajem. Primetio sam veliki broj mobilnih telefona, veliki broj lica koja su bila drogirana. Neki su stojali na krovovima zbog nepoverenja da li će uslediti neka akcija stražara ili ne. Neki su bili dole, uglavnom je to bilo polupijano, poludrogirano društvo. Ja sam se tada obratio celoj masi ljudi sa pokušajem da se sada se pregovara sa 1000 ljudi odjednom. To je na izgled delovalo izgubljen slučaj da ćemo tu izgubiti bitku. U sekundi sam primetio da to je potrebalo možda 15-20 minuta. Normalno možete zamisliti kakva je to komunikacija bila, urlanje, vika, bodrenje, negodovanje, reagovanje na različite rečenice, različite obećanja i tako dalje. Sam ja primetio u sekundi da to 5 koje je bilo trebalo bude obezbeđenje, da jedno se izgubilo. I počeo je da se stvara ovako jedan krug oko nas, koji se sve više i više od zatvorenika, koji se sve više i više ovako sabijao. Meni u glavu odmah prošlo najverovatniji epilog ovog našeg boravka tu biće da budemo taoci njihovi do ispunjenja nekih zahteva. Bilo mi jasno da nećemo tu uspeti da završimo taj razgovor na najpovoljniji način i jednostavno ja sam im tada predložio i rekao ja izlazim napolje da vam dovedem televiziju i sve što imate da kažete, kažite direktno da vas svi čuju. I oni su se moram priznam, na tu priču upecali i pustili nas da prođemo. Mi smo svakako kao odgovorni ljudi održali to obećanje i vaša ekipa, da li lokalna, regionalna, je tada bila prisutna i uzela izjave od nekoliko zatvorenika. Na neki način ispunili smo to obećanje i izvukli živu glavu. Dakle, u zatvoru u Sremskoj Mitrovici noćas oko ponoći izbila pobuna osuđenika. Posle 1 sat zapaljeno je više zgrada u zatvorskom krugu, između ostalog i ekonomat u kom se nalazi sva dokumentacija doma, uključujući i zatvoreničke kartone. 4 učesnika u pobuni prebačena su u Sremsko-Mitrovačku bolnicu, ali o prirodi njihovih povreda za sada nema zvaničnih informacija. Dali smo da dobijemo batine za parče hleba. Dali smo da dobijemo batine zato što ovaj krevet nismo slučajno dobro zategli. Sve banalne sitnice, ali da smo zdravi su nas ko konji. Tražili smo da se sve promeni. Kompletna uprava i nadzornici. Pera Baroš, koji je najviše osakatio ljude sa bivšim upravnikom Trivunom Ivkovićem, koji čujemo sada je uhapšen. Kažu da je proverena informacija i da je uhapšen baš zbog ovoga što su se ljudi digli. Znači, tražimo samo ono što nam po ZIKS-u i kućnom redu pripada. Ljudi, mi ne tražimo ništa nenormalno. Lekova nema u zatvoru. Lekova nema, ovo se izgulilo. Ali ovdje piše na nekim palicama bensedin 1000 miligrama, a sad su pravili bensedin od 10.000 miligrama. Znači, da vidite u kancelarijama nadzornika stoje ovake naređane, od najmanje do najveće. Obećali ste da ovi ljudi neće imati nikakvih sankcija zbog toga što su izrazili svoje nezadovoljstvo. Oko toga nema nikakve dileme. To smo obećali, to ja ponavljam sad javno. Neće biti nikakvih represalija, nikakve retorzije prema njima zbog toga što su oni izašli sa svojim zahtjevima. Mi smo to prihvatili. To je zbog toga, ne zbog toga što to mi obećavamo, nego to je zbog toga što su oni u pravu. Znači kad se to pusti na televiziji
Mi se povlačimo u zgrade i sređujemo to što je uništeno. Ako je to jedini uslov da se smiri pobuna, evo mi smo svoj deo obavili. Nadamo se da će i zatvorenici u kaznionici u Sremskoj Mitrovici. Dan posle pobune u Sremskoj Mitrovici izbio pobuna i u Niškom zatvoru. 6. novembra 2000. u 8:30 uveče. Bio sam tu kad sam vozio Maricu. Ujutro sam došao na posao. Ne znam gde sam trebao da idem, mislim da sam trebao za Sremsku Mitrovicu. Sva su suđenja bila odložena, ušli smo unutra, pojačali smo paviljone. Oni su se organizovali u svim paviljonima. Navodno obećavali su da neće praviti haos, da neće paliti, da neće to biti kao u Sremskoj Mitrovici. Mitrovica je gorela, ujutro smo videli na televiziji Mitrovica gori. Čija je greška bila što se neprestano vrtala ta slika po... I tad je bila internet televizija. Imali smo ovde Dom kulture koji je spaljen. Tu je imao jedan centar preko kog su svi televizori imali isti program. Nije imalo onog, kako se kaže, na televizoru da menja programe. I onaj momak što je radio gore, osuđeno lice je bilo gore, a on je to non stop vrtao. Svaki 10-15 minuta je vrtao tu sliku Mitrovice i bilo je za očekivati da će nešto da bude. Međutim, mi smo do 6 sati bili tamo, oni su organizovali taj štrajk, skupljali su stvari, rekli su da će štrajkovati glađu, da neće, da su samo tražili da neka televizija, ja se ne sećam da li je to bila RTS-ova ili neka druga, da izađe u stvari tačno na Dnevniku 2 uveče, da izađe da niški zatvorenici štrajkuju i da se solidarišu sa Mitrovicom i Požarevicom, mada Požarevac, ja mislim da je posle nas počeo. Kad je zatraženo i objavljivanje u medijima, znači na glavnom dnevniku državne televizije, da se osuđeni iz KP zavoda u Nišu solidarišu sa svojim drugovima, kolegama iz ovih drugih zatvorskih sistema u Zabeli i Mitrovici, i kad taj zahtev nije ispunjen, došlo je do pojave rušilaštva. Ujutro dolazim na posao KP Dom gori. Došlo je do pojave da su radnici službe za obezbeđenje koji su preuzeli smenu te večeri morali da napuste svoja radna mesta na taj način što su lica prijavila da je neki njihov drug, prijatelj oboleo i da mu je neophodna zdravstvena nega i pomoć. Znači, u toj jednoj situaciji, kad je u pitanju zdravlje, nije bilo nikakve licitacije, rešetke su otvorene i tako je krenulo sve. Ulazi čovjek u kancelariji, visok skoro 2 metra, za pojasom mačeta. Nema ono više komandiri, gubi se ona hijerarhija. Kako si nešao? Dobro sam, kako sam. Iza njega još pešeš čoveka. Ja bi do bolnice, ko da mu kaže nemoj ideš, ko da mu kaže idi. Mislim, po onom našem morao bi neko od nas da ga odvede. Ili jednostavno da mu kažem ne može se čekaj kad krenemo svi redovno. Situacija varna, ako jednog uzbuniš, uzbunio si ceo paviljon. Pa idi ako možeš. Mislim, glupo mora. Mogu i da ode da me ne pita, otvorene su kapije bile, niko nije mogao da ih zaključa. Vraćajući se uveče u vladu, bivamo obavešteni da je došlo do pobune u Požarevcu. Tada mi je bilo potpuno jasno da je stvar definitivno organizovana, jer to se još nije bilo pojavilo na medijima i jednostavno bilo mi je kristalno jasno da ćemo imati ovde očigledno jedan serijal pobuna. Ali ono što sa sigurnošću znam da su zatvorenici u sva 3 ova najveća zatvora u Srbiji veoma dobro komunicirali i koordinirali između sebe. Iako su formalno mobilni telefoni i bilo kakva sredstva veze zabranjeni u zatvorima, očigledno je da su oni imali i ta sredstva veze i da su oni vrlo vešto koordinirali čitav taj pokret. Jednostavno smo dobili dojavu da su se ljudi, to je zatvorenici u Mitrovici i Nišu, pobunili
zato što je bila velika tenzija, mnogo loši su uslovi bili i mi smo krenuli ovde da se solidarišemo sa njima. Znači mirnim putem, ne nasiljem, nego jednostavno odbili smo hranu i krenuli smo u solidarnost s njima. I kako je to kasnije teklo? Onda su oni nas pitali zašto se solidarišemo i šta tražimo, mislim, koji su naši zahtevi, uslovi ili već šta. Onda smo se mi sastali, napravili smo taj kao robijaški odbor. Mi smo prvenstveno tražili amnestiju. To je bio prvi i jedini zahtev, a ovo je sve išlo uz to. Savezni ministar unutrašnjih poslova Zoran Živković izjavio je agenciji SRNA da se nakon demokratskih promjena opšta amnestija zatvorenika nije desila ni u jednoj državi, pa neće ni u Jugoslaviji. Pobune u zatvorima dogodile su se zbog loših uslova života, ali i očekivanja zatvorenika da će demokratske promjene imati za proizvod i opštu amnestiju, rekao je Živković. Pa prvo su pokušali da nas prevare. Doneli su neki dokument, navodno iz ministarstva, s kojim se garantuje amnestija i međutim bilo je to ljudi koji znaju šta je kakav dokument i nije prihvaćeno da smo se mi zatvorili u jedan paviljon i tražili smo samo da se objavi da smo i mi u mirnom štrajku, znači ništa, i da dođe televizija, da mi iznesemo šta i kakvi su uslovi ovdje. Međutim, i tu smo izigrani više puta i vidjeli smo da se sprema nešto, znači neke sankcije da nas uguše. Otvorili smo paviljon, izašli iz kruga, straža je također izašla iz kruga, spucanje i tako je to počelo sve. Dan kasnije buknula je i Zabela, tako da već 7. novembra straže nema unutar sva 3 velika zatvora u kojim su najteži osuđenici. To je bila prilika da se osuđenici obračunaju sa takozvanim cinkarošima, onima koji su godinama sarađivali sa stražom i izveštavali ih tajno šta se priča i dešava u paviljonima i među zatvorenicima. Kada smo čuli zahteve koji su također bili unapred napisani i gotovo identični zahtevima koji smo čuli 2 dana pre toga u Sremskoj Mitrovici, tada je bilo potpuno jasno da je stvar koordinirana iz jednog centra i da postoji opasnost da je koordinacija se nalazi u okviru službe bezbednosti. Da li su osuđenici dobili ono što su tražili i kako je okončana pobuna 2000. godine u srpskim zatvorima, pogledajte u sljedećoj epizodi Dosijea zatvor. Znalo se da će pobune biti nekoliko dana pre toga, znate, jer pobune su počele Zabele su počele prvo u Mitrovici, potom u Nišu. To se gledalo na TV-u i znalo se da će do pobune doći. Bilo je šuškanje, orkestrirana je pobuna s polja, to će vam reći svaki osuđenik koji je bio tu u ovo vreme.